kažeš? Jel farma fake? Ne. Jel sve namješteno? Ne, bolan, kako je namješteno? Ništa nije namješteno. Ništa, a? Sve ti se dešava spontano, ali ti sve dovode do toga, razumiješ? Namješteno, da. Izgladnjuju te, ne daju ti da spavaš, ovo ono, znaš. Ozbiljno. I onda ti krećeš psihički da pucaš, a baba kad te vidi da si tanak, kad te pojaše, to ti je to. Da, bilo je. Pričat ću to jedno večer, rekao sam ti, srećemo pa ću ti pričati. Čuvamo to za podcast, bol. Biće dobro. Ali nije namješteno ništa, sve ti je real, brate. Ja sam dovodio ljude da se pobiju, jesi lud. Haos. A što nema nekog tvog klipa o farmi? Nema, pa ja sam se tužio s njima, ja sam to sve pobrisao. Bolje što nema. Što? Zato što sam puštao krave u druga sela, nisi lud. Pa nema veze, neka idu tamo, što se... Ne smije to zbog zaštite, Slušaj, čuti bolan. molim vas, Crni bio gazda i sad tamo gazda ide u ponedjeljak na pijacu i brale, ovi svi puše cigare. I on ti ode, kupi cigare, dođi ispred farme i sad imaš tu kao kapiju, ako prođeš kapiju, ti si izbačen iz realitija i 50.000 ti je kazna. I Crni uzme kutiju cigara, stavi u džep i ovu pun džak onaj sa cigarima bači preko ograde. Zamislite vi koji je to manija. I da, to je istina, da. I brate, sa kutijom cigara sam lord 7 dana. Na šta rade za cigareštinu? Wow. Ja kažem, ajde, trkate se na 200 metara, ko će prvi? Oni se svi zalete, ja kažem, nisam dobro vidio. Aj, ponovo. Pa se onda neko naljuti, znaš, kao puši kurac, kao nećeš ti nas da kontrolišeš ovo, ono, tamo, ja kažem, dobro, ja samo okrenem i odem. I prođe pola sata, oni mole za novu igru. Ajde, hoćeš da igramo ovo, hoćeš ono, ne, baba, zapali jednu pred njima. Do te mjere, brate, da su išli da su skupljali one opuške, znaš, one opuške dole, od prošle nedelje onako, pa iskopaju, pa zapale da uvate dim. Ali slome se na kraju, jedan dan, naš, Tvrde Pazar, drugi dan Tvrde Pazar, treći dan, kao u zatvoru, ja mislim. Da, možda, ja kažem i cepaj mi, ja sljedeće nedelje treba cepam drva, nacepam mi drva za 2 nedelje, daću ti 3 cigare. On cepa drva 12. On cepa drva 6 sati, baba dođe, kaže, dobro si nacepao, evo pljugica. On je popušio onako zadihan za 35 sekundi, razumiješ. Ajmo tura 2, ja se obezbedim 2-3 nedelje. Sljedeće nedelje me proglase za farmera nedelje. Sve najbolje, najviše i cepo drva. Ja farmer nedelje, ja nikad nisam radio. Kristina, pa ja sam nosio bijele Nike i bio mi je cilj da ih se nikad ne uprljaju. I samo sam šetao van blata, razumeš, a ono ti je sve i manje. Nosio sam šešir i imao sam odijelo, da. Daj mi taj moć. I onda sam uzeo 15. dan sam se obrio na ćelavo da ne bi dobio vaške. Da. Nemoj srat, toliko imao sam jedan traktor na koji sam se samo sunčao, jer je mnogo zajebano se okupaš, razumeš? Jer kad treba ti procedura da se okupaš, moraš prvo da izvadiš vodu iz bunara, pa moraš da iscepaš drva, pa moraš da založiš ta drva, pa da stražariš da ti neko ne zalije, razumeš ono, i da staviš vodu, bratu voda da se zagreje jedno 4,5 sata. Da, pa ja sam igru. To ti je, brate, voda da se zagreje jedno 4 sata i onda ti odeš i polivaš se, razumeš? To je ozbiljan proces da ti to uradiš. Treba ti jedno da bi se iscimo se okupaš na 5-6 sati. Zamisli ti, brate, zamisli ti da ideš da radiš posle toga ili tako nešto. I onda sam ja provario taktiku, što se manje pokrećem, manje se znojim. I onda kao gušter, razumeš, tap, vrlo lagano. Jedno kupanje na 3 dana, baba miriše na puder. Haos. Znaš ko je snalaženje, brat, haos. Pa gladan koliko sam bio, to ne mogu ti objasnim. Jeo sam bio koncentrat za životinje. Pakao. Da si bio glava, a? Da, bio sam gazda 7 puta. Aj se prija, molim te opet, ja ću glasat za tebe. Ne bi ušao za 10.000 € nedeljno. Evo, brate, ja ću dati 11.
Ne, to je mnogo zajebano, brate, znaš šta je to? To je totalna izolacija, znaš, to je jedino ako si baš ono psihički mnogo jak, kontaš. Ja sam, brate, tamo negde na polovini mi je bilo puklo, jer ja, kažem ti, ja sam trebao da budem 2 nedelje samo tu. I zajebali su me nešto sa ugovorom ovo ono i morao sam da ostanem dok me ne izbace. I valjda je bilo to zanimljivo ljudima što sam ja pravio sranje, ja ništa nisam teo da radim, pravio sam smicalice po ceo dan ovo ono. Nemoj se. Da, kažnjavali me, pao sam u nesvest 12 puta. Provalio sam ako budem mnogo na suncu i izmorim se i padnem u nesvest, oni moraju da me izvedu napolje i da mi daju obrok da bi mi dali infuziju. I onda baba padne u nesvest namerno, oni mi izvedu napolje, daju mi obrok, daju mi infuziju i ja kao da sam nadopingovan. Vratim se 7 dana, nema spavanja. Opet se istrošim, izađe baba na sunce, nategne se malo jače dišem, baum, padnem u nesvest. Šnicla, pire, sećam se ko danas. Šnicla, pire, jedno parče leba i onaj koktel vitamina. Baba, Superman. Oni legno spavaju, ja im kokoške unesem. Haos. Crni Hakovo farmu. Haos. Zajebano, kažem ti onda ako nisi koncentrisan, znaš tamo negde na polovini, brate, ti samo se pomisliš ono, jedino će ti jave ako ti neko umre iz bliske porodice, to ti je to. Razumiješ? I brate, onda ti ne javljaju, ti počeo se pitaš, znaš, prošlo je već dugo vremena, nikog nisi čuo, malo te paranojica uvati, znaš. Da. Ali ja sam ono, probudim se i udarim onako recku na drvo, jednostavno udaru recke, ekserom. I tačno sam znao koji je dan, znaš, i onda ono, psihički kad dođeš na pole. Crni, dosta, treba mi telefon, brate. Aj, čao. Ajde, momci, šućemo se u 12 da nam otpivate pjesmu. Ajde. Sve znam, sve mi je to bio pričao. Ja obožavam kad sam sa Crnim, ja sam sjednem, izvalim se, a on priča priče, a ima najjače priče ikad. Baš ima najjače priče ikad, naš koji monstrum. Što kaže, padu 12 puta u nesvijest. On ti isfotoshopirao te neke slike, bio pravio pravio se da je neki full poznati DJ i te se neke gluposti, taj Richie Black, uopće, naš koji next level shit lik napravio. Baš, ne može šera, tak nešto uopće može proći. Tiger Fana, super.